Radite bre to. Gde ste, braćala? Dobro došli u novi klip. Danas radimo 24 sata kao seljaci. Pazi, burazir. Poštivaju papriku. Dobro naučio je follow. Kako su me paučine, ne? Ne, Duško. gdje je voda, brate? Begaj će vas obanja be. Voda. Danas radimo 24 sata kao seljaci i danas imamo da radimo sve moguće seljačke poslove, ne razumijem. Sa nama Pilke, ta brate, gledaj kako si spremio, bratu. Full se spremio, burazer. Šta imamo prvo da radimo? Udarimo na YouTube, brat. Ljutu? Ljutu, ja. Idemo, brate, idemo da udarimo prvu ljutu. Znači danas radimo sve poslove koje rade ljudi na selu, razumiš? Gle ovo, brate. Ofa, stani da navadim ovo malo. Je li dobro to? Ne. A? Kako nije, polako moraš. To gorivo bre. Gorivo, brate. Dobro je, ajde idemo dalje. Idemo, brate, znači danas radimo seljačke poslove, ne razumijem. Ujebo mamu, cigara. Jebo mater snijeg. Seljačke poslove, a prvo je rekao šef, idemo da udarimo jednu ljutu. Tako da, kamerman ne zadamo. Ajde, gazda! Dobro je, brate, dobro je. Ajde, domaći. Brate, donali smo ljutu. Jebi ga, burazir, ustani Slavkoviću vam. Slamković. Ajmo, brate, se prekrstimo. Ajmo, brate. Koliko je to? Ali mora na ekspravo, nećemo puno onda. Pojebak se. Malo to. Tolić radiš, bro. Malo to. Tolić radiš. Šta ti znači da rasipaš 100 grama rakiju? Mora se presvučeš, bro. Tolić radiš. Dobro, ajde, da se prvo prekrstimo, pa onda, brate. Da moramo odmah, jebo. Ajde. Živjeli na eks. Živjeli, a? Prvo se mora prekrstiš, bro. Za kamermana nema. Na naši dan za sreću, za zdravlje, za... Za kamermana nema. Za dobru rabotu dana, znači. Za kamermana nema. Hoćeš rakiju? Ajde još jednom živjeli. Preko ruku. Dobro. Osjećam. Šta ti je ovo? Ujebem te usto, Miran, jebem te usto. Šta idem sad? Da se presvučeš, bro. Brate, jeste spremni za najjači outfit godine? Da li ste spremni? Jebi ga u tekvi se ne može raditi, se presvučemo i šta imamo prvo da radimo? Prvo idemo da cepimo drva. Da nacepamo drva malo. Malo mora. Dobre. Za u kuću. Da u kuću. Idemo da cepamo drva, brate, ja idem da se presvučem, da obučem outfit za danas, razumiš? Ajmo. Šef, jel možemo ko? Može. A? Može, mora otučiš jednu rakiju. Još jednu rakiju. Brate, pišite u chat, od 1 do 10 koliko izgledam? U chatu, da. No, pa, klip kad gledaj. Ko još pija? Komentari, brate, ne u čat. Da. Piše, bre, pa dobro, ja sam pijan. Ko je pijaniji? Sutra, au. Pišite u komentaru, brate, od 1 do 10 koliko ličim na selca. Vataj se sam budak. Na selca, koliko ličim sad. Seljački priče malo. Ne, seljački, to je fora tako. Pošto šir sam uzeo, brate, znači, smrdi kao tvor. Živ mi, brat. Živeli. Skini se šir bre. Ko kauboj. Inače, braćo, odzio sam rukavica, mi se suše za posle, kad idem da ranim svinje. Ne na X. Ili na X? Ne. Na X. Dobro, rakija. Mali zebanci, dobro, rakija. Idemo da udarimo, brate, još neku rakiju da popite. Kao kreće s oči. Ja kažem još neku rakiju, ovo kao. Da udarimo još neku rakiju, brate, idemo da bude dan kao da teče ko voda. Razumiš? Idemo, brate, da cepamo drva prvo. Znači, da unesemo dušku unutra za potpalu. Dablo u četu i to je to. U to ime još jednu rakiju popijemo. 3, brate, srpski. Srpski, ajmo. Ove čaše kod tegle. Mercedes. Srbija do Tokija. Ukreni jebo ga. Šta ti je, bre? Idemo da radimo.
Ajmo, Slavko Suzan. Šta ajmo prvo da radimo? Da cepimo drvo. Da cepamo drva. Cepimo. Evo drvo. Ko će prvi? Prvi ja, ajde. Prošli put baratao sam samo kiku, danas sam sekira. Ola! Evo, ovaj ću prejebem. Pomoraš si ti, a? Komšo! Svi ste uz mene. Komšo, ko? Što? Ti odleti će nas pobiješ. Gledaj bre kako ih parčamo. Normalno staje na mjesto. Brate, ne valja mnogo rakija pre posao. Ma ni zebanci. Mnogo je kad biju. Vidi se da je mnogo. Ovaj će ne potepa. A ovaj ako go pogodi. Ne, brate, kako se banci, ovo ti baci visko. Ne. Velika sekira. Već od njega sekira. Be, udri be! Sad će doći stručnjak da vidimo da li dobro cepamo drva. Koji trupčike bre? Pa ne cepim trupčike, vidiš šta cepam, ovo. Ne, to je podloga. Čamovo. Čamovina to dobro. Dobro, to je dobra čamovina, dođi vamo. Da vidiš da li dobro cepam drva. Može. Mnogo dobro. Čekaj, će mi pokaži kako se cepa drva? Hoću. Ajde, dođi. Kako se treba postaviti? Viš da je krivo. Dobro, znači mora da je pravo. Dobro. Aj ovo, mi smo obrnuli po 3 rakije. Mogu li, čekaj, ne, ovo da pogodiš sad. Da pola. Izudarac. Sad ja ovo da probam letko. Da promašiš. Beži, strah. Šta ti liči da cepaš čamova? Ne zaliči se. Dovoljno je. Bliže. Eto. I ovoj će cepiš dobro. Čekaj, stani, ovo moram jako. Pazi ti ovo. Hoj! Aaaa! Jesam se dobro obukao? Samo se dobro. A pilke? Ne, super, možda je i to drvo. Čekaj, gledaj da li je dobro. Čime? Zaliči se toliko. Šta si zapeo toliko? Bliže, a? Pa, bliže. Probuška. Pa, zasmejavaš me. Pa da bude. Eto. Čekaj. Tamo na isto mjesto. Pojeba me deda. I ne treba. Pojeba me dedice, pamo metar da on kaže ne treba mi. Ne treba mi. Da, Vidite kratko. a viš da ti treba. A kratko mi daj to. Evo ti ovo. Ne treba mi. Dosta ti je. Ej, slušaj, idem poslati doteram seno malo. Treba da mi da teraš. U kući. Dakle, Iz kuću tamo. traktor ideš? Da. Ne. Da. Ne. Idem 100%. Tamo ne smiješ da ulaziš. Tamo je trava dovde. Što? Nije košen. Odlično, idemo da kosimo. Ne. Idemo tamo s kose da kosimo. Treba- Ne, pešaka. Sve mi umrziti travu, nemoj da pokosi. Ne, sikiraj se, ti ništa, idemo mi da kosimo. Ja ti jedno kažem ti drugo. Ne idemo posle da kosimo. Nema traktora, pali Ne, neću traktor, pešaka. Sa srp idem. Jel jedu svinje svežu travu? Ne. Će projedu, ne sikiraj se. Brate, ja sam mislio da je lakše. Nije ovo, brate, toliko lako. Ujebo. Gledaj kako on snima, brate, ono ko ide i snima. Brate, sreće, idemo da kosimo travu. Tako, taman tamo. Sad, ja ne znam da li su loši. Ovo će ne potepa svoj. Brate, nešto bi šalka loši. Evo je prva, ovo manja za pilke. Ovo, Pa tu imaš, a? poštara. Kako se stavlja kosa? Nazad da bude ovornja ovo kora dole. Ajmo. Vi niste normalni. Dođi pored nas ovako. Ja u kurac. Idemo, brate, da kosimo. Za šta pilke? Za kokoške? Koške, brate, da imamo Bi ga, brate. jajico sa rame. Hoćeš da snimaš klipu i kao ovo sad sramota, brate. Će se... Ovo okrenit ću, ubijemo neko. Idemo, brate, da vidi Sofra naš auto. Ko? Pazit će me posakati stoji. Kako hoda pilke kao... Ko si će i djeta. Pa skoko dali. BGV stoji.
prosto trno. Ene ga sofra. Brate, jebi ga. Brate, imamo ovo kuće da izađe. Brate, Će idemo da mi radimo. oči se. Idemo da radimo. Sjemo 24 sata kao. Da ti puštim keo? Nije. 24 sata kao se jaci. Pa mi smo stari kosari. Rešio Čale da mu posli. Ajde, te zaposli. A zaposlio me u njivu, viš da nosim kosu. Brate, eno ga polje. Bega. Ovo je moja kuća od 60.000 evra u koju ću da se uloži još 200.000 evra i tu se selimo, brate. Samo će se izmesti nešto, krov će bude ravan. Krov će gore bude ravan. Šta ti je bre? Ti znaš svoju rasu. Beži, čekaj, ljubim te. Mogu da ujede, ne možem nikad. Tega po noge ti ide. A? Pazi be, Pilkić. Oči ti Ovo je stela. nas jurno. Ao, Dušane. Jao, Dušane. Subotu rano. Pazi, će se udarite vrst. Drži ga samo ti. 5% ti baterije. Zakuni se. Jedeš govna. Zakuni se. Jebi se u dupe. Evi kako sam ukosio. Brate, dobro kosio. Evo. Ma kada ti brao da je Wimbledon bre? Brate, gdje može tenis se igra? Ruke. U džepu. Uvej cokule. Da probamo tamo. Proglasio. Ovo nije loše. Đoković. Alcaraz. Đoković. Okej, dosta. Za kokoške i više na kuće. A? Eto. Kako? Evo tamo za kokoške. Poprimo. Ovo je za kokoške i na kafu. Hoće samo bre. Će bude dosta, mislim. Će ima i za svinjeva. Ja svinje ne jedu, kako duša. Svinje nisu vegetarijanci. Stara ima u 30 godine, jebo mam. Dobar dan, Dobar dan. kako ste dobro? To je bitno. Tako je. Jače, gdje je snimanja? Snimana je zadnja scena za Kraden bakar, sad ćemo bar pokažeti. Zastoj u saobraćaju. Zadnja scena za Kraden bakar. Jebam. Ja ne mogu da. Što? Nisam brate, ja izgledam. Svi ljudi nas gledaju kao brate, svaka im čast, kao gredne A u stvari, indijanci. Ti snimamo klip. Idemo brate da ranimo kokoške, mrtvi smo umorni jebamo. jebo mater snijeg. Edo, nije lako da se bude poljoprivrednik. Ajde. Evo kokoške. Stani brate, stani, vidimo da li jede. Evo kokoške. Znate, ona je bežala, gledaj. Jedu one travu, brate, uopšte? Jedu, a? Vidi ima li jaja? Nema. Kako nema? Pa nema jaja. Kako znaš da nema? Da, pa šta treba da radim? Da gurnem prst u dupe? Da te ih gurneš pa se dupe Stani. da pitaš. Da li ima jaja? Ova je skotna. Ovo što s blic Ne može da traži jedu, jajce. da ostaviš da to ne može da jedu. Pa kome? Da dam na kerove, jedu kerove. Na on. vas, Molim? na vama. Jedu kerove na travu, alo.
I gore malo. Odozgor može, Zagradi ih. odozgor može, ako domoj ne staješ, vama možda jedu. Evo gore. Znaš, To su to koke. ovo što ste dolazili kod idite, Ne, tu sve tako. a možda jedu brašno. Daj da im dam brašno malo, a? Nemoj sad. Idem na svinje. Da. Idem na svinje. Nosi do sada, majka. A ma mora da dam na svinje, dedo. Svinje ne smiju da jedu zeleno. Ne zeleno, ne zeleno. Nego mora da dam brašno. Snimaj ti. Na širokiju. Idemo da naranimo živinu. I brate, to je to. Si gladan, Gico? Timo, moj drugare. Si gladan, alo? Da ga pomazim malo. Pomazi ga bre, šta ti fali? Daj, Pa ne 100 da ga maziš jebente. aj pilke ti. Poljubi ga. Ođi me puste. Dedo, da sve da pomazim Timu malo. Gde si, Gico? Si dobro večeras, alo? Koliko im dam? Odozdo ga pomazi. Koliko da mu dam? Telefon. Ovo dosta, a? To puno bre. Mnogo je. Jeli su već. Evo. Vi ste se tamo uvaljali po ono. Jedi. Napili se. Mnogo im je ovo, bre, malo. Legaju. I gladan, Gico? Osta više. Jeli su. A vodu? Vodu ne treba. Dao sam ja vodu. A beži da sipem jebote. Pa nisam puno falio, malo sam sipao. A tamo prinesi da sipeš ništa. Čemu jede? Neće, odatle ni se. Tako. A kako to po uši sve vidi? Si Gico? Dobro. Otresi im uši. Nemoj da me diraš. Neće ti dirati. Da pušu. U uši slobodno. I pusti to. Sad da mu kupam uvo. Nema vodu da sipaš na kupenje. Što? Nisi normalno. Što? Pa si strelade. Što? Pa što da mi si Da se prehlade pa posle. poču da kašlju? Temperaturu će da bi. Stvarno. Će da bio temperaturu? Gledaj kako se snijedi. Imam brufen, poneo sam čudala. A kako ako je žedan, Ko doktor si ovo. hodimo bolovanje da mu otvori. Nemoj da jedeš toliko jebote. Pomuda. Da te svrbi gileće, jo? Nemoj me diraš. Ja jebote, dođi Gico. Ako mi upadne telefon unutra. O, Gico. Si gan, Timo? Dakle, to je to. Dosta. Braćo, to je to što se tiče ovog klipa. Bacite like, bacite follow, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Rus!